Ovo što smo radili, skinuli smo krov, uradili smo ploču, pokrili smo, radio sam pregadne zidove, razvio sam struju, uselio sam jednu sobu i druga će biti za par dana završena. Želim da se zahvalim organizaciji Nevidljivi junaci, puno ih pozdravljam i želim da se zahvalim Kaporu iz 72. specijalne, nego da se vidimo u neko vrijeme i puno vam hvala. Da li čuješ, mila, moga konja kas? Da li čuješ sa planina zove te moj glas? Zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, vraćam se rode moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi